Dragi prijatelji, ja moram da vam kažem da sam stvarno dosta uzbuđen, jer su ovo najlepši trenuci u mom životu, mogu da kažem. I hoću da se zahvalim svima vama koji ste na svoj način doprinili da Delta bude ono što je danas. Ja ću pokušati malo u ovom trenutku da kažem šta smo tu uradili u prethodnih 25 godina. Delta je najveći investitor u Srbiji. Investirala je do sada 2 milijarde i 400 miliona evra. I to nas svrstava na prvo mesto investitora u Srbiji. Delta je postala najveća kompanija 2009. godine u Srbiji, mereno 300 najvećih kompanija. Kao što znate, ta publikacija izlazi svake godine. U to vreme Delta je ostvarivala skoro 10% društvenog proizvoda Srbije. U to vreme prihodi te kompanije 80% potiču iz naših kompanija koje smo mi osnovali i koje smo razvijali tokom tih godina njihovog rada. Šta je to posebno što karakteriše Deltu zadnjih 10 godina? To što smo stvarali, razvijali i određeni broj kompanija prodali. Po tom principu mi smo uneli za zadnjih 10 godina u Srbiju 1.800.000.000 evra. To je vrlo značajna sredstva za platni bilans naše zemlje. Šta smo izgradili u prethodnih 25 godina? Izgradili smo više od 1.500.000 kvadratnih metara proizvodnog, poslovnog i stambenog prostora. U 2010. i 2011. godini naša kompanija je brojala 25.000 ljudi. Od tog broja 10.000 mladih iz škole Delta je primila, kako se kaže, pripravnika. Posebno ističem ovde prijem mladih lidera i Deltina budućnost. To su kadrovi sa završenim fakultetom koji u budućnosti treba da nose razvoj Delte. A ja sam slobodan da kažem da su to kadrovi koji u budućnost treba da nose i razvoj Srbije. Moram da se pohvalim jednim podatkom. Za prijem mladih lidera nama se prijavilo preko 12.000 obrazovanih mladih ljudi. Nažalost, primili smo 100 i ako me pitate šta to nismo ispunili, što je moja želja bila bar 1.000 ljudi da primimo, ali zbog ograničene mogućnosti tolikog broja pripravnika nismo, ali budite sigurni, u buduće Delta će poseban akcenat bacati na prijem pripravnika sa visokom stručnom spremom. Državi smo na ime poreza platili u poslednjih 10 godina preko 2 milijardi evra. Nemam komentar ovde nikakav. Delta je upravo dobila pre 10 dana glavnu nagradu Virtus. To vam je nagrada za društvenu odgovornost kompanija u poslovanju. Pored te nagrade, mi smo dobili i druge nagrade takođe za društvenu odgovornost i ja hoću vrlo kratko da kažem zašto smo dobili. Imali smo 3.000 humanitarnih akcija gde smo pomogli preko 600.000 građana Srbije. Obnovili smo zadužbinarstvo u Srbiji. Izgradili smo u Beogradu centar za boravak dece i omladine sa invaliditetom. Takođe u ovom trenutku u Kragujevcu gradimo centar za sport, rehabilitaciju osoba sa invaliditetom. Ja nisam ovlašćen od mojih saradnika, ali najavljujem sledeće godine jedan izuzetno veliki projekat iz oblasti društveno odgovornog poslovanja naše kompanije. Tako smo u Obrenovcu izgradili jednu čitavu ulicu i renovirali, napravili nove ili renovirali 53 kuća. Imamo takođe jednu akciju koja je vrlo značajna da pomažemo decu bez roditeljskog staranja. Ovde poseban akcenat ove godine dajemo na stipendiranju učenika poljoprivrednih škola sa jednim zadatkom da ti učenici se obuče kod nas u kompaniji i da ostanu
i budu na selu mali proizvođači poljoprivrednih proizvoda. A ono u što ja poseban akcenat, posebnu želju, to je projekat Zasad za budućnost. To vam je akcija u kojoj ugrožene grupe u našem društvu dobijaju pomoć od Delta Holdinga za početak biznisa, za podizanje zasada, za početak mini farme i bilo koja je oblast u kome će u budućnosti od svog rada moći da žive. I mislim da će ova akcija još dugo živeti u našoj kompaniji. Posebno ističem ovde da smo mi najveći donator hrama Svetog Save. Takođe posebno ističem da smo jedan od većih donatora sabora hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. I malo da se okrenem sportu. Posebno ističem da smo bili generalni sponsor fudbalske reprezentacije na svetskom prvenstvu u Južnoj Africi. Kao što znate, vidite, smo učestvovali na svetskom prvenstvu u fudbalu. Takođe, hoću da kažem da smo sponzori bili fudbalskog i košarkaškog kluba Crvena zvezda. A posebno ističem da danas finansiramo fudbalski klub Napredak. Delta je poznata po investicijama u poljoprivredi. Ja mogu da vam kažem da smo investirali 250 miliona i da naši rezultati u poljoprivredi mogu da se mere sa svim rezultatima koje postižu u zapadnoj Evropi i koji su prestižni, mogu da kažem, i za svetske prilike. Mi strategiju u narednom periodu, kad je u pitanju agrar, ozbiljno menjamo, slobodno mogu da kažem. I to vidim tri zadatka koje Delta ima u narednom periodu. Prvi zadatak, da osvaja dostignuća u svetskoj poljoprivredi i da ih prenese na našu poljoprivredu u Srbiji. Mi nemamo vremena od početka da razvijamo određene oblasti poljoprivrede, nego moramo to što je svet postigo da prenesemo kod nas i mislim da Delta ima jedan ozbiljan zadatak da to prenese i da pokuša da razvija preko kompanija velikih i malih. Drugo, da razvija infrastrukturu za otkup poljoprivrednih proizvoda i izvoz poljoprivrednih proizvoda. Mi moramo ozbiljno u Srbiji da napravimo veliki broj skladišta, hladnjača. Čak imamo u planu da napravimo i dve luke na Dunavu. Bez te infrastrukture ne možemo ozbiljni izvoz da imamo poljoprivrednih proizvoda. Treći zadatak Delte je da obezbedi tržište u Ruskoj federaciji i Evropskoj uniji za naše poljoprivredne proizvode. Šta je zadatak tih malih proizvođača? Malih proizvođača i gazdinstava, individualnih proizvođača, je zadatak da prihvate tehnologiju koju mi obezbeđujemo iz sveta, primene tu tehnologiju i na bazi te primene naša obaveza tako proizvedene proizvode da sve otkupimo i izvezemo. Do sada postoji antagonizam, ako mogu tako da kažem, između velikih sistema i malih poljoprivrednih proizvođača. Ako ovako radimo, onda imamo kompatibilan odnos malih sa velikim i de facto činimo jednu celinu, jedan pravac. I drugo, više nismo konkurencija. Ja najavljujem u budućem našem radu da će tako i biti. Delta je kompanija koja mora da se iskaže više u regionu, u Evropi. I u tom pogledu obećavam da će Delta biti sve više evropska kompanija. To možemo, kako? Zato što imamo izuzetno kvalitetne kadrove koji su završili na svetskim univerzitetima školovanje i zato što imamo visok rejting kod banaka, tu su vam, kao što vidim, najveći broj bankara. Prvi projekat u Evropi, kao što znate, tu su naši prijatelji iz Slovenije, to je govorio i gradonačelnik Ljubljane, je gradnja interkontinentala u Ljubljani. Ja mogu da vam kažem samo to, tu je ambasador Slovenije, da je to najviša zgrada će biti u Ljubljani sa 23.000 kvadratnih metara, a ja obećavam ambasadoru da će biti i najlepša zgrada u Ljubljani.
Nismo zaboravili ni Beograd, tu je gradonačelnik Beograda, ni Srbiju nismo zaboravili. I ja mogu da vam kažem da mi u Beogradu ove i sledeće godine planiramo izgradnju 4 velika objekta, a to su, kao što znate, naš Delta Planet na autokomandi, naša nova poslovna zgrada gde su teniski tereni i ja izraz jedan moram upotrebiti, izvinjavam se, kako mi kažemo, rupa, to je plac između Hajata i bivše naše poslovne zgrade, gde treba da bude interkontinental i jedna poslovna zgrada. To su 4 objekta koje smo spremni u finansijskom smislu da ove sledeće godine izgradimo i ukupno investiramo 250 miliona evra. Normalno, da pridajemo poseban značaj saradnji sa vodećim svetskim kompanijama, kao što čuli danas, i širit ćemo se ne samo u Srbiji, nego u celom regionu sa distribucijom tih proizvoda tih kompanija i logistikom sa tim kompanijama. I na kraju, šta je tajna uspeha Deltinog? To su ljudi, to su kadrovi. Ljudi su najvredniji kapital koji Delta ima. Upravo zbog toga, dobri kadrovi, što imamo strategiju usvojenu i pravac razvoja i što imamo vas za prijatelje, imamo lepu budućnost u Delti. Hvala vam.